U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, braćo i sestre, neka je blagosloven današnji dan, neka je blagosloven današnji praznik, neka smo blagosloveni i mi svi ovde sabrani, sva naša braća i sestre, čitav naš narod, jer svi zajedno slavimo danas uspenje Presvete Bogorodice. Slavimo uspenje one koja je blagoslovena, najblagoslovenija među ženama i preko koje i mi njenim blagoslovom i ljubavlju njenoga Sina i Boga našega smo blagosloveni. Slavimo danas uspenje Presvete Bogorodice, njen odlazak u naručje Sina njenog i Boga našeg, njen odlazak tamo gde je naznačenje svih nas. Stvoreni smo iz nebića, ali nismo stvoreni da nam život bude bez smisla i da ostanemo nebiće ili da postanemo nebiće. Iz nebića smo stvoreni, ali stvoreni za život večni. Ljubavlju Božijom stvoreni smo promislom Božijim da onim što je večno osmišljavamo sve ono što je naš sadržaj, što je naša sadašnjica, što je prolazno, a pozvano da dobije pečat smisla, pečat punoće, pečat radosti. Ljubav Božija nas je usmerila ka tome, ali ljubav Božija, kao i svaka ljubav, nije nasilna. Ljubav Božija ništa ne nameće nikome, nego ljubav Božija očekuje odgovor, a mi ljudi, ljudski rod, iako smo pojedinačno slabašni i nemoćni i grešni, često opterećeni brigama ovoga sveta, često podeljeni međusobno i u sebi, pogubljeni i samim tim onesposobljeni da uzvratimo na sve ono što nam Bog daruje istinski. Mi smo ipak imali onu koja ne samo da je htela, nego i mogla i postala naš odgovor na ljubav Božiju, a to je Presveta Bogorodica. I zato kad god se obraćamo Gospodu Hristu, odmah posle njega na um nam dolazi u molitvama našim ime Presvete Bogorodice. Odmah njoj se obraćamo i ne slučajno, jer ona jeste sveta, jeste prečista, preblagoslovena, ali je jedna od nas i dobro razume i dobro osjeća sve ono što je naš krst, ali u isto vreme i svaku našu potrebu i svaku našu nadu. Zato je Presveta Bogorodica, iako sveta, i kao jedna od nas i nama bliska, i naša sestra, ali i naša majka, jer je ona majka i onoga koji je došao nas da spase. Presveta Bogorodica, dakle, braćo i sestre, jeste ona kojoj se, kad god ne znamo kome ćemo, obraćamo za pomoć. I ona čuje, ona vidi i pritiče, pomaže, onda kada se najmanje nadamo. Samo je važno da imamo veru, da imamo poverenja u nju i da imamo strpljenja. Ili bolje reći, da imamo iskrenu molitvu. Mi često mislimo da možemo svojim sposobnostima, pameću, veštinama, ponekad i bogatstvom, mestom koje zauzimamo u društvu, u državi, nekakvim vezama, rešiti svoje probleme. Svaki problem sa kojim se suočavamo može imati svoju praktičnu spoljašnju stranu, ali on ima i svoju unutrašnju dimenziju, ima svoj koren, a taj koren je uvek duhovni.
u krajnjoj liniji sve u našem životu biva po promislu Božijem. I ništa nije bez njegove volje. A čim Bog nešto hoće, čim hoće da nešto bude sadržaj našega života, to znači da to što nam se dešava jeste i najbolja moguća okolnost. Samo je pitanje da li ćemo mi hteti isključivo i spoljašnje da posmatramo tu okolnost, da pokušamo da je razumemo samo svojim umom, logički, racionalno, i hteti svojim silama, sposobnostima i veštinama tu okolnost koja je mučna u datom trenutku da razrešimo. Ili ćemo pak zaviriti iza onoga što se spolja vidi i prepoznati duhovni koren, duhovni značaj, duhovni smisao, ruku Božiju iza onoga što se vidi. I samim tim razumeti da ima sve svoju racionalnu i logičku dimenziju u našim životima. Ali to nije sve. Ne može se sve mozgom, umom objasniti. Nego postoji i nešto što izmiče matematici. Postoji nešto što je neuhvatljivo. Postoji duhovni zakon, postoje duhovna pravila. A ona se razumeju isključivo i samo srcem. To jest verom u Hrista i poverenjem u svetitelje Božije, a to znači iznad svega i pre svega poverenjem u presvetu Bogorodicu. Tu ne pomažu veštine, tu je neophodna molitva, smirenje i zato je presveta Bogorodica, pored toga što je naša zaštitnica, pored toga što joj se obraćamo molitvom i s poverenjem, s nadom, i prva od onih na koju treba da se ugledamo. Njen primer treba da bude naš uzor, da učimo svoju decu smirenju presvete Bogorodice, njenom strpljenju, njenom poverenju u Boga, da ona bude njihov ideal, to da učimo svoju decu, braću i sestre. A ne da nam takozvane zvezde medijskog karaktera, celebrity zvezde, budu oni i one koji treba da budu primeri nama i našoj deci. Naravno, i oni su ljudi ikone Božije i njih poštujemo i njihove vrednosti prepoznajemo i molimo se Bogu jednako za njih, kao i za čitav svet. Ali uzori našoj deci moraju biti svetitelji. Zašto imamo nevolje sa decom? Pokušavamo da im pristupimo na razne načine, ali samo ljudskim snagama, kroz sociologije, kroz psihologije, kroz brigu o bezbednosti i sve ono što slušamo svakoga dana, svugde, pa i na našim medijima. A da li je neko pomenuo svetost kao ideal? Svetost podrazumeva harmoniju unutrašnju i spoljašnju. Svetost podrazumeva savršenu ljubav kao posledicu vere i smirenja u odnosu na Boga i u odnosu na svako ljudsko biće, u odnosu na čitavu tvorevinu. I eto tu je presveta Bogorodica, braćo i sestre, koja je od najranije mladosti sebe predala volji Božijoj. I onda kada joj mnogo toga nije bilo jasno, a naročito kada joj se javio anđeo i rekao da će začeti od Duha Svetoga i da ono što će roditi biće spasitelj sveta, što je ne samo nezamislivo, nego apsolutno neshvatljivo ljudskoj prirodi, presveta Bogorodica je rekla: da, ne razumem, ne mogu da pojmim, ne mogu da dokučim,
ali Gospode, anđele sveti, neka mi bude po reči Tvojoj. Evo sluškinje Gospodnje. To je, braćo i sestre, ono što je neophodno da se postavi kao kamen temeljac našim životima, našem postojanju. Smirenje Presvete Bogorodice, poverenje u Boga, njena molitva i trud da joj zapovesti Božije budu pravila života. Ako zapovest Božija kaže, nemoj da činiš drugome ono što ne želiš sebi, pa treba li još neka reč da se doda tome? U tome je sadržano sve, sve što nam je potrebno i sve što želimo da bude posed našega života, ali to je dovoljno kada je to pravilo našega života, da imamo mir i harmoniju u sebi i da sejemo mir i harmoniju oko sebe i gradimo ga sa drugima. Neka bi Gospod dao, braćo i sestre, da slaveći Presvetu Bogorodicu, moleći se njoj, očekujući njenu pomoć, znajući da je ona uvek sa nama, Presveta Bogorodica njenim molitvama bude naš nadahnitelj, pokretač, da ona bude naš primer za ugled, da ona bude uzor, da ona bude ona koju imamo kao ideal koji postavljamo sebi i svojoj deci, kako bismo onda, braćo i sestre, zaista imali mir, radost, lepotu, punoću u sebi i sve to oko sebe i onda već ovde i sada znali da je najpre važno da sada i uvek slavimo jednoga u Trojici Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Neka ste blagosloveni, srećan praznik.